Imaš kamena? Kamena. Ja. Evo imam. Bacio sam ti ga iza tebe. Jedan. Da, toliko sam imao. Meni treba i 3. Nešto. Čekaj, dođi malo. Imaš stairsa imalo. Imam 2. Taman, dovoljno, dođi. A sad ću. Dođi. Evo me. Aj, please, dođi. Okej, ajmo gore. Čekaj, nešto pravim, samo dođi. Daj mi te 2 stairsa ovdje. Daj. Gdje ćeš sad? Daj mi ih samo. Evo ti. Evo ga, trade. Ti si ih uzeo. Evo ti. Evo ga. Aaaa, šta? Znaš šta, bacit ću ti ih u rupu. Ajde. Ako ih sad pokupiš... Evo ih. Evo pika pusi. Mene nešto puca. Ne, to su ti te pressure plate što sam ja stavio na naš novi... Pogodi šta? Stol. Evo ga. Znači, tu jedan kruh. Dođi! Vrijeme je za doručak. Kako se pravi fence? Fence. To samo ukucaj fence tamo gdje je. Dođi! Doručak. Šta je? Evo ti. Bre. Dođi! Ja jedem. Ja sam pojeo, ne mogu više Kako pojesti. fin doručak. O, ne. Ne mogu pojesti ovaj odrezak fini. Okej, spremit ću nam ga za kasnije. Dobro. Zatvor vrata. Šta ti nudiš? Pa čekaj. Aha, ovo je empty map. A ja mislim da on ne može, da on jedini upgrade koji on može dobiti je ako mi tradujemo s njime, tako da nam treba mnogo stvari. Ti pravi, ja već napravio ogradu. Stvarno, gdje? Evo ti, ja ću dropam. Neka dosta. Znači, znaš koliko imam? Koliko? Sve što imam. I ti si opet. Mene zaza. Zašto? Počekaj. Ti dovuci krave i ovo. Zašto ja? Jesi krava. A što ti mene napadaš, ti znaš da mali? smo na obojica krave. Mene strah. Ja neću po noći ići u mine, to je sigurno. O? Kako da? What the... No. Bruh. I'm sorry. Oh shit. Bruh. Napao me skeleton. Doslovno sam pored tebe. Evo, napao te zombi. Bruh. Eno ga, creeper! To ti je super ideja, početnik si ja fajtaš creepera. Ma to je i još je pauk iza njega. Hej ti! You're so dumb. Kako me ovo? Da, nemoj mi kupnut. Ne kupim ti loot, fajtam spidera. Bravo, Frano. Ubio ga. Loot. Sigurno ja idem prespavat sada. Fran, uzeo si me leggings. Sve! Dolaze zombi. Oja, bum! Frano, vrati mi leggings.
Mate, ne mogu ti sad vratiti na 4 HP, sam fajtam se protiv zombija. Vraću ti, pazi! Dolaze. Okej, sad ću ti dropat. Ne, nisu ti zapravo. Upravo nosiš. Ne, to su moje, ja sam ih imao. Čekaj, hoćemo ubiti ove zombije. Aj, napad. Ajde idemo, napad. Nemoj vamo! Pa jesam ti rekao da ne otvaraš krov, mutav si. Jesam ti rekao da nije dobra ideja. Netherman! Napao me Netherman! Gdje Netherman? Eno ga tamo, strah me, pogledao sam ga u oči. Eno i skeleton. Pa je li ono počeo ono aaa? Pa ja sam gore. Eno ga tamo. Ej, kako si. Edi, spolnuo se. Vjerojatno si teleportirao. Hoćeš ti u mine sa A, još mnom? jedna stolica. Gdje si ti? Ama tu sam pored tebe. Joj, uđite. Tako. Mata, doveo sam nam prve kokoši. Pa ne mogu dat hranu, brate! Moraš drugim klikom na nju. A vjerovatno je u travi, sklon travu prvo. Bola, sklonio sam travu, evo imam ja ovdje. Oš jes ti, oš ti! Ta mala, čega? ovu malu nahrani, ako je puno nahranimo, ona će kao postati ogromna. Pa evo ne da mi da je hrana. Aha, evo. Čekaj, ja da potražim sice. Zapravo, Nameće. ne, što je tražim sice, evo ih ovdje. U čemu se sad na... Hrana ne mogu prijeći. Šta je? O ništa. Mi smo onog villagera zarobili. Evo me. Sad je kartograf. Pa već je 5 dana tu kod nas. A neke. Aj vidi koliko je sad da ja ću. Gdje se vidi koliko smo dana mi ovdje? Streljača. Frane, da sam još jedno chicken pile. Odspavano u krevetu 13. Hoće još... Evo, Frano. Imamo 3 chicken pileta. Zašto? Zato što znam kako napraviti onaj brzi portal od samo jedne ikonce. Pa da znam i ja, moram naći labu. Nije to tako lagano. Pa je. Aj, moram u ovoj epizodi. Vidio sam pickaxe, samo ne veze korišću ovaj. Evo imam ja iron pickaxe. Imam i ja ovaj. Gravel? Tu smo? Voda je negdje, voda je ovdje. Dok smo našli gravel. Ne mora znači nekad je gravel samo pod zemljom, je tako. Da. Čekaj, imaš ti hoe? Ne, ovo nisam napravio. Nisi se napraviti ovdje farmu kod kokoši pa da ne moramo non stop odlaziti nego onako ložiš. Hoš izras više chicken pile, koliko ti treba? Ja našao sam flint. Znaš koliko ode gravela, ne možeš ga izmanje. Čekaj, imam ovdje... imaš ti kostiju? Mislim da u onom čestu imamo sjemenke, da. Čekaj. Okej, idem ja u kuću na brzinu. 6965. Čekaj, šta sam sad htio? Okej, imam strijela od tebe, hvala što si mi ih dao. Povrati, daj mi strijele, treba mi. Hoću da... Neću. Da. Diamond! Nisu diamond. Okej, ali otiću ga pronaći možda. Okej, uzeo sam bolje boots. O! Imali smo Brate, Frana, ti preko prodaj... steka sjemenki. A ja? I 7 jajeta Pa i sad- svega. Šta? Ovo... Našao sam lavu, Frana, našao sam lavu! Jes! Moćemo napraviti... Brzo dolaz do mene, brzo dolaz do mene. Ali nemam... Čekaj, imam flint and steel. Možemo napraviti flint and steel, ali nije baš... Brzo, našao sam lavu. Pričkaj, eto me. Sam tren... okej. Sve sam ponio što sam trebao. Gdje si? Imaš li kanticu, nemaš, ja. Evo vidim ti name tag, pričkaj. A ne, ovdje si ti neš kopao, nemam pojma nija šta. Tu, kod farme. Znam, ono što sam ja iskopao, jel? Da. Okej. Znao sam da će ovaj rudnik biti Ajde, koristan. brzo, evo lave vam.
Pričekaj, evo koula, ali dobro, ne treba nam. Pusti kovu, bola lava. Treba nam jedan iron i možemo otići u nether. Ovdje se čuje, vidi. A moram biti pažljivi sad. Ti budi spreman sa blokom. Ja mislim da je lava iznad nas. Kako smo mi glupi. Nije, dolje se dublje čuje. Tu je, polako, budi polako. O! Tu? Budi pažljiv. Sprem blok. Pričekaj, imam boat da se sejvam. Ali mislim da me neće baš sejvat. Jednako uradimo onaj dream trickshot, ali ne vjerujem. A više se ne čuje, mislim da je ipak gore. Bravo. Čujem ovdje. Evo, zombi. O, lava, please, budi iza ovog bloka. Idemo odavde. Neka. A Frana, tu je lava, bola, šta ću, lava nam je potrebna. Ovdje, evo. Stani da vam. MLG. Moraš biti pažljiv. Eto te. Čekaj, boat će se samo do tebe. Zašto ne mogu postaviti boat? Evo ga. Thanks. Gdje je, brate, lava? Ovdje. Imaš li možda gunpowdera? Imamo ga gore. Imaš ti šta? sanda. E pa, mislim da imaš istu ideju koji ja. Da. Je ja da gore po gunpowder, imaš li ti sanda? Nemam, ali mislim da ga mogu iskopat. Ok, ti Znači idi tu po je sand. lava, Trebamo ubiti još par creepera. ali premda već je noć. Da. Ajmo, pa evo taman da ubijemo creepera. Čekaj, pusti mene da ubijam creepere. Ne čujem moba, nijednog moba ne čujem. Ajde, ti budi. Pusti mene creeper, pusti mene Ajde, da ubijem creepera. skoč! Vi koliko Pusti. skeletona, ali nema creepera. Prečkaj, ja ću napraviti od kostiju bone mealove. Tako, da se poboje, da se prepadnu. Vidno napadaju me. Gdje ste ljudi? Jel ima creepera? Živa kripera na vdiku ne vidim. A mrtva? Mrtva bi bilo još bolje, samo pokupimo gunpowder. Ne vidim, a znaš ti kako se ono povećava? Ošao kod naše farme, evo ga creeper! Ali okružen skeletonima. Mata, pripremi se za A fight. vidi ga. Stan. Pričekaj, ja ću uzeti bow. Svoj bow. Ti ubi creepera bowom. Ošao skonto me lik. Bježi. Evo me kod mene. O, upucao je creepera skeleton. Skeleton je upucao creepera. Evo dovlačim ti ih. Ubi creepera. Samo je on bitan. Nis ga dovuk, otišao je. Evo ga. Znam da je opasno. Pazi. Ne mogu pomoći, nemam im. Evo ga, dolazi. Evo ga. Bježi. Okej. Mogu ga imat. Prečka, ja ću ga probat. Daj mi, dovedi ga tu. Š! Ispogrirao je. Čekaj, pokupit ću ti strijela. Dođi dolje. Eno ga, tamo! Gdje? Čekaj da ti pokupim strijele da ne bi pukao. Vidi, ne mogu ti pokupit ovu strijelu. Pogodio sam ga! Nice, ali trebaš još par puta. Nije to instant. Zašto? Vidi ovo. Vidi gdje je zapela. A, ne mogu je pokupit. Pogodio sam ga. Bježi.
Jako je low, Frano, jako je low. Ok, ajde ja ću na njega, ti pokupi dolje strijela. Ja ću Daj, na Frano! njega. Frano, Gdje? što molim te spustit. Gdje? Pa imaš pikeks, spusti se. Evo ga! Tu je lik. Pogodio sam ga jako, hitao sam ga 3-4 puta. I puko je. A što pucaju, brate? A ne znam, možda im je to Nije to posao. taj! 5 biliona ih je! Ubio ga! Daj moj, Evo daj ga, moj! pokupio sam Viš da je ti. one hit. Čekaj, evo ti 11 strijela imam. Ok, tu ti je još. Evo ga, ja sam još jednog vidio tamo. Evo ga, evo ga. Ali bilion ih je tu, bježi, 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 Opa. bježi. Ja idem okolo njih da ih ubijem. Dva su creepera. Čekaj, možda jedan ubije drugog. Zombi! Ja ubijam zombija, ja fajtam zombija. Ubio sam ga, dobio sam malo XP-a. Jedan je umro. Ali ne od mene. Moram pobjeći. Sad Još sam Frano, nisam vidio. ukuću! Bježi. Mislim da imamo dovoljno. Da, imam jedan gunpowder. Koliko imamo u kući? Čekaj, ja ću na farmu pa mi neće moći ništa. Sad ćemo tamo ovo. U kući imamo 2. Jedan treba nam nam- fali. Treba je nam još Što 3. došao mi je zombi? Brzo. Mini zombi. Dolazi u kuću. Ne mogu ti nikako, brate, pomoći. Moram ovo razbiti prije nego što dođu. Mata! Ostavio sam vrata farme otvorena, boli me John. Bjež. Zatvori! Ne možemo spavat, čudovišta su blizu. Nek te namamio. Spavaj. A ne možemo oko nas. Tebe nije strah, brate. Ja odu van. Piše ali piše. Dobro sam se. Čekaj, je li išta novo napisao? I uzeo si mi sjekeru. Čekaj, evo ti. Čekaj, ajmo se popet na krov. Ajde, penj. Čekaj, jesu tu? Ošo, tu su 2 creepera. Tako, nabodi se na te šiljke, slobodno. Evo ga, ubio sam jednog. 2 creepera. Gađa ih strijelom. Jel ga ubio? Jedno pogođen. Pazi! Ne, glitch. Ubio sam ga. Yes! Ubio creepera! Tako, evo još jedan je gore, Ok, pokupi ti. Nije dropo gun. Ok, ali ima još gore. Evo ga! Pogodio je sam skeleton ga. I sad moram fajtat skeletona. Ok, ubio sam ga. Srećom bio... Aj, brzo idemo na spavanje, ajde. Ne još creepera, znaš ti koliko je creepera uokolo? Ajde. Moramo ih fajtat. Dobro. I moramo izbrisati onaj Ali dole on će skop. ostati po danu, Da, znam, a ostali će izgoriti. Haha, kako smo okrutni, izgorit ćemo, zapalit ćemo čudovišta. Evo ga. Netherman! Frano, Netherman! Pa treba će nam za Blazer. Oše, pogledao sam ga! Idi u kuću. Evo ga dole! Šta je Peppa Pig? Kak se čuje lik, brate vrišti ko da mu je zadnji dan u životu. Aš doć! Je sonjanje. Čekaj, imamo dovoljno gunpowdera za jedan Jes ga TNT. Ne. Čekaj, oko ne. Šta je? Prepao me se. Nije, nego ne može stati tu. Evo ga u krovu. Zapeo je na krov. Jelly. Napravit ću. Jel ti čuješ ovaj zvuk? Koji sad prdi. Umro? Ne znam, nije. Gdje je nesto? Ne znam, teleportirao se negdje. Pazi, on sad tebe hoće napast. Ubit će te pod svaku cijenu, tako da bježi bolje ti je. Imaš gunpowdera? Ma naš te Imam jedan dva, dan je. imam dva, Mata, točno. A ja imam Pobjegli tri! nam čikni, daj dolazite vamo. Znaš šta? Piggy. Dead. Pobjegli nam čikni. Bum!
Čekaj malo. Njemu, ti hoćeš reći da njemu stek ovih sjemenki neće biti dovoljan da odraste. Treba. Ovo je kokoški stek sjemenki. Frana, 600 skeletona! Ovo je kokoški stek sjemenki, nije bilo dovoljno da naraste. Brna, ubio ga. Jes, konačno je izrasla. Ubio sam skeletona. Ne bi se malo bila. Okej. Jaje! I malo strijela. Jaj nam je dobro, može se roditi doma kokoška, to je jako Frana, često. Frana, jel ti imaš 2 irona? 2 irona, ne, u česticu imam. Okej. Možeš nam napraviti nešto i će nam pomoći u fajtanju creepera. Pa, cheers. Ako misliš dat creeper gunpowder da ti pomogne, neće ti to djelovat, to je fake. Napravit ću nam štit. Super, Hoću li? Pa to će nam baš pomoći zato što on, ako smo ih zaštitili, on će puknuti i eto. A hoćemo li? Pa mislim ti možeš kako hoćeš. Pa našta neću. Znam Ali da mislim treba. bucket nam treba za lavu, Da, zato što da. ako nađemo lavu bez veze, ako nemamo bucket. Ali nama treba taj jedan iron. Mi ne možemo naći onu lavu. Znači, Mi su toliki nubovi. ja već noć pada. Pa šta? A ne, pada će kiša. Aha, da. Da. Dođite ovdje kokoške. Čujem Endermana. Znaš šta? Jadu onu papragu za lavu. Evo ga, dolazi još. Evo ga, došla nova kokoška, imamo 4, nice. Nije loše. Jadu papragu za lavom kako ti želiš. Jesi napravio Znaš, onaj ne moraš. TNT, pričkaj. Ajde da, dođi vamo, napravit ćemo TNT. Imamo i flint and steela. Mislim, možemo ga potrošiti, moramo potrošiti iron ako je hoćemo flint and steel. Ajde, daj mi sve gunpowdera što imaš. Ali kako ćemo ga zapalit? A, da, čekaj. Mislim da... Daj mi gunpowder. Pričkaj, gdje mi je? Aha, evo ga. 2 barta. Daj, dropaj. Dropao sam ti jedan, eto ti ih. Imamo li pjesak? Imamo kod one sigurno za one... Čega? Kod one rijeke sigurno će biti. Pričkaj, šta bi mogao? O, da, mogao bi napraviti ovo i evo ga. Ja napravio kako ćemo aktivirati TNT, malo je riskantno. Dobro, ne baš malo, imam pressure plateom ću ga aktivirati. Ček, jel može ona, ili je to samo u starim verzijama, da onaj, kako se zove, da se ono može kao s lukom i strijelom zapaliti. Samo ako imaš fire, onaj. Ali ne, pressure plate. Može li se kao lukom i strijelom pritisnuti, to je to samo u starim verzijama. Moramo testirati. Ne Aj, znam, vidit nisam ćemo. sigurna. Koliko nam treba na gunpowdera ovog? 4. Senda. 5. Senda. Mislim da je 5. Ne, 4 nam treba. Ja se nakupio malo više. Okej, evo i ja ću ovdje malo. Ja imam već A 5. mislim treba će nam za stakla i svega, tako da najbolje da imamo malo. Ajde tu. Meni su alati skroz low, tako da neće biti baš dobro, ali... Ja moram sad napraviti bow. Da ga repairam. Dobro, uzmi stringa, imamo u kući, samo nam jedan fali. Ali to možeš dobiti od vula. Da, možemo dobiti string od vula, eto, taman imamo u kući jednu viška. Dobro nam je ovo krenulo, brate. Ja, pametan, ti hrabar, vjerovatno će kad bude... Daj mi gunpowder, sav koji imaš. Ja već pravim. Kako te nije sram? Čekaj, ja ću ti sad uzeti ovaj nit i ovo, tako da idem napraviti... Ne! Ne mogu napraviti string od vula. Znaš šta se još ne može? Napraviti TNT. Od čega?
5 gunpowdera, a 4 ova. Srećam se, znam ja dobro. Neću. Daj meni. Mislim da imam ideju. Čekaj, moram sve isprobat. Please da nije istina. Znaš šta? Daj, upravu si 5 gunpowdera, ne, 1 creeper. Ajde. Idem. Okej. Daj, kripere mržnjavamo sada. Pusto. Aha! Odana vidikovac. Nice, idi sam ti. Ko to lupio? Aha, niko. Čekaj. Ja do isto na vidikovac. Bre. Gdje je svinja? Jesam ti nedostajio? E pa nisam. Svinja me ne voli kad sam ono pokušavao MLG-at nekom. Vidjela je da nemam pojma MLG-ovati i onda se naljutila. Ima u traga creeperima. Nema logično jer su mrtavi i ništa ne znaju. E vidiš ti kokoš vani. Niš ti ne znaš ti kokoš vani. Neš ti dobiti vidiš. Ovo su domaće koke, ti zločesta koka, da. Bjež tamo. Neću ja takav biti prema vama, ja sam vas kralj. Dakle, šta se ono zoomuje, Ja onaj volim vid? kokoš. Kako se ono vid zoomuje? Preko optionsa, ideš na options i zoom. Ne, na tastaturi, jel da ono C ili G? Sad C pa onda poboljšaj. Evo ih dvojica! Pas. Čekaj, evo jednog dovodim. Što je mali zombi? Evo ga, imam gunpowder. Pokupio sam. Bježim sad od malog zombija. A ne jurite. Je. Aha, vidim ga. Šat! Ja sam se zatvorio. Okej, dovoljno gunpowdera, dovoljno svega, imam svega. Rano! A vidio sam ja! Gdje si ti? Ti si mutav, jel? Aj molim te, mi skopam rupu vode. Trčkaj. Pa ubi tog malca, mulca. Aj molim te. Skopam taj blok vode. Čekaj, naše sit su bitniji od tebe. Evo ga. Ne Iskopao. taj. Sve, Koji? Koji ovaj? ovaj tu. Pa taj sam... Aha, ovaj. Da. Eto me. Čekaj, evo te. Bruh. Wow. Bježi! Aj sa craftaj, pričkaj. Daj meni sve. Ja ću sad ovaj put Evo kraftam. craftam. Evo ja već craftao prije sam. Daj mi samo to. Daj mi gunpowder, neću. Dobro, evo ti. Jesi mi gift dao gunpowder? Jesam. Nestali su. A, evo ih. O, pao, jesu sa krova. Kupio sam Ubio nešto sam. otrovno za Kupio. život. Jes kupio. Evo ga, ubio ih ja. Ajmo, Frane, idemo! Imaš flint and steel, A prvo imaš ništa. prespava. Evo, ja ću utvam s krevetu. Zakasni... Tanan. Čekaj, gdje si ti otišao? Aha. Dobro, Frane, ti pališ TNT. Dajem tebi čast, pošto sam ga ja napravio, a ti ga pališ. Može. Koja čast, visoko rizična čast, rekao bi. Pa dobro, ja sam ne znam igram Minecraft, ja... Bruh. Daj meni, dođi. Evo ti. Pričkaj, dođi ovdje. Evo ti TNT. Gdje smo bolan. rekli da se najviše čuje? Moramo Evo ga ovdje. dobro iskoristiti. Evo ti. Ostavljaj! Kukavica Kukavica. spremna! Kukavica. Spremna! Doktor spreman! Kukavica spremna! Ovdje se ovako čuje. Daj mi pressure plate. Pa imaš, rekao da imaš. Pa ja ga stavio, ti ga uzeo. Ti rekao da si ga uzeo. Daj. Evo ti.
Konačno ga je uzela. Ovako, ovo će biti visoko rizičan posao. Bjež. Jel te damage-o? Nije. Jel me zezaš? Bra! Ništa! Iskopao je 4 bloka. Evo ovdje. Ovdje ja! Mata, mislim da je ispod mene. Pričkaj. Aha! Evo! Čekaj. Kapla je! Ozbiljno, jeli? Ovdje čujem! Ja čujem ispod nas ili ovdje neđe gore. A iskopaj sve. Treba će nam još TNT-ova, treba će nam definitivno još TNT. Evo ga, kapi! Odozgo, eno je! Oj, Pazi! Ne, Mata, zapeo sam. Bježi. Brzo! Bježi. Evo je. Okej, sigurni smo. Znači misija... Iron! Prčkaj. Hopper, kakav Mata, Iron. pazi. Dolazi. Barem smo je našli. Ajmo gore. Ajde. O! Aj, popen se. Ovo ćemo zaboksat. Čekaj, idemo gore. Gore je čitavo jezero. Budi pažljiv. Evo ovdje. Evo je! Kopam. Aha, evo je. Otkopao. Pazi! Dođi ovdje u zaklon. Na stepence. Kopaj gore, aj. Ne! Drži. Kopa! Dobro je. Moramo se malo popet pa ćemo... Ovo je ekspedicija. Ekspedicija visoko Ovdje rizična. kreni. Čekaj, ovdje negdje ovako. Sad ćemo malo spora. Ja više neću moći imat pickaxe uskoro. Neću ni ja. Može, bit će loše ako budemo jedan blok i zaboravimo pike. Evo je! Čekaj, gdje si ti? Evo me, čekaj, stižem od ozgo. Našao lavu. Bro. A za to narušiš. Prečkaj. Idemo. Cave! Dolazi ovdje. Brzo. Idemo na još jednu razinu, prečkaj. Još malo Udarit gore. ću te. Pazi! Okej, bridžaj se. Imaš blokova. Prečkaj, pazi. Nemoj me sad slučajno gurnuti. Izgubit ću sve stvari koje imam. Ajde. Okej. Izbridžao sam se koliko mogu. Ajde. Oh my god. Na kojem su levelu dijamanti? Ne, 11. Na kojem smo mi? Nemam pojma. A gdje se vidi ta level? Evo ga F3, koliko smo mi? 65. Ne! Jesi vidio? Bravo! Napravi se s tom Bio je lova. Frano. Okej, Mata, mislim da je dovoljno za ovu epizodu. To je za ovaj dio epizode. Vidimo se.